Poštovani slušalci, dobar dan, slušate novo izdanje emisije Crveni horizont. Ja sam Milan Milenković, danas sam sa vama do 15 časova uz mog tonskog snimatelja, najboljeg istočnog pekosa Darka Kordolupa. O čemu ćemo danas razgovarati? Za početak, juče sam najavio o čemu ćemo razgovarati, danas ćemo pričati o Petru Petroviću Njegošu. 200 godina je od njegovog rođenja. U Srbiji, a koliko vidim i u Crnoj Gori, ne postoji nikakva ozbiljna manifestacija tim povodom. Koncem 80. smo imali dva veka Vuka i to je bilo, boga mi, i tekako zapaženo. Bile su grdne manifestacije, snimane su serije, džumbus se pravio. Dva veka posle Njegoševe smrti, Njegoš je nestao. Uskoro će nestati iz udžbenika, pitanje je samo za godinu, dve ili tri, nestaće iz udžbenika, nestaće, počeće da nestaje iz našeg sećanja. Nema ga nigde, ni u Crnoj Gori, ni u Srbiji, nikome nije dobar. Crnogorcima nije dobar, jer ih podseća na ono što su bili, a što danas ne bi želeli da budu. Nije dobar u Srbiji iz najmanje dva razloga. Prvi je jezik i govor mržnje, dakle Njegoš, nažalost, je čovjek tradicionalan, nije modern, nije građanin po ovim našim modernim shvatanjima, epičar je. Njegova epika nikom nije simpatična. I s druge strane, Njegoš ima visoki etos. Etos koji ide prosto uz tu epiku, koji potkazuje građansko društvo samo po sebi. Nije on protivnik ovog ili onog građanskog društva, on čak nema pojma ni da će građansko društvo doći. Ali građansko društvo u kojem mi danas živimo, u njemu nema mesta za epiku i za etos. Ono je drugačije od Njegoševog doba i onih doba pre njega. Telefon za vaše uključenje je umeđu vremenu promenjen, dakle 011 40 55 926, još jednom, zato što je promenjen, 011 40 55 926, opet po redovnoj ceni fiksnog operatera, a ima i mobilni telefon 061 6053 502, po redovnoj ceni mobilnog operatera. Ništa skuplje nego kad zovete bilo koga drugog. I poruke na F16 62, po ceni od 120 dinara, u što je uključen i PDV. Dakle, za početak malo o Njegoševoj biografiji. Nasuprot široko rasprostranjenom uverenju da je Njegoš Crnogorac, on to poreklom nije. Naime, njegovi su poreklom starinom, što bi rekli, iz Tuzle, pa su se posle selili za Travnik. Na kraju su došli u Njeguše, prvo bili na Nevesinskoj visoravni, pa posle u Njegušima. Tako da su oni u stvari Srbi. Šta su drugo mogli biti? On se sam, Petar Petrović, rodio u Njegušima kao drugi sin Toma Markova Petrovića, najmlađeg rođenog brata vladike Petra I. i Ivane Proroković, tako mu se zvala majka. Na krštenju je dobio ime Radivoje i među Crnogorcima je ostao zapamćen kao vladika Rade, ne kao Njegoš, ne kao Petar Petrović, nego kao vladika Rade, tako su ga zvali Crnogorci. Posle smrti Petra I. Njegoš se zamonašio, dobio vladičanski čin u Rusiji i postao svetovni i verski poglavar Crnogoraca, onoga što je Crna Gora u tom trenutku bila. To je relativno malo jedno područje, jer tada je Crna Gora isključivala Primorje, isključivala Staru Hercegovinu, to je bio ono neka centralna Crna Gora. Time je vladao Petar Petrović Njegoš i od početka je nailazio na velike otpore unutar plemenskog društva. Crnogorci su i danas izdeljeni na plemena, naravno to je mnogo manje vidljivo nego što je onda bilo, ali unutrašnje još uvek je Crna Gora ono što se njena plemena dogovore. I oni nailaze na velike otpore, pre svega Crnogorci nisu naučili da plaćaju poreze, od čega bi se izdržavala država. Crnogorci nisu naučili da imaju centralno zakonodavstvo, nisu naučili na senat, nisu naučili ništa. I on je otprilike pokušao da Crnu Goru reformiše, da stvori centralnu vlast, sudove, gvardiju, senat,
i tako dalje. I malo pomalo oni su ga uvažavali, očigledno imao veliki lični autoritet koji je daleko nadilazio njegovu formalnu vlast. Crnogorci su ga poštovali i malo pomalo je počeo da postavlja temelje te neke crnogorske države. Nažalost, umro je mlad u 38. godini života od tuberkuloze, tako da njegovo životno delo nije ostalo dovršeno i za njega je došao knjaz Danilo. Inače, svi su kao stričevići dolazili u stvari kao bratanci, tako i vladika, odnosno, izvinjam se, knjaz Danilo. I na kraju, posle šestomesečne vladavine knjaza Danila, došao je kralj Nikola Petrović, koji je vladao Crnom Gorom čitavih 58 godina, što je ovako nadmašio je Tita. Jedna engleska kraljica tu može se meri s njim otprilike. Dakle, jedan dug, dug vremenski period je vladao Crnom Gorom. Inače, ukupno je bilo 7 Petrovića na čelu crnogorske vlasti, a prvi je bio onaj kome je posvećen Gorski venac, čiji uspomen je posvećen Gorski venac, to je bio Danilo I. vladika. On je bio taj koji je utemeljivač dinastije koja je preko 200 godina vladala Crnogorom. Od njega su ostala brojna svedočanstva savremenika. Od Vuka Karadžića, Sime Milutinovića Sarajlije, do jednog ovako možda i najlepšeg svedočanstva o Njegošu u delima, odnosno u jednom delu pisma iz Italije, Ljubomira Nenadovića, gde je opisao Njegoša u Veneciji, u Napolju. I lično bih savjetovao svakome pročita te putopise Ljubomira Nenadovića, inače potomka onih Nenadovića, Alekse i Mateje Nenadovića, da pročitate to, vidjet ćete o njegovim savremenicima je ostavio značajne, ali zaista značajna svedočanstva. Između ostalog, o Njegošu u Veneciji, kada je odbio da poljubi lance kojim je bio vezan Sveti Petar, što mi kažemo časne verige, odbio da poljubi, rekavši da Crnogorci ne ljube lance, pa tamo go čiji da su. Vrlo interesantno. Posle, kaže Crnjanski, posle Njegoša, naša epika više nema smisla. Sve je napisano u Gorskom vencu. Posle toga se više nema šta pisati epikama. Šta ćete pisati posle Njegoša? To je tako visok udar epike da sve posle toga delo je malo i beznačno. Bilo je nekih sitnih pokušaja. Međutim, ono što je u književnosti samo i značajno za Njegoša je ovo. Njegoš je jedan od prvih pesnika, uopšte pisaca epohe, koji je munjevito prihvatio novi pravopis, i ne samo novi pravopis, nego i novi književni jezik Vuka Karadžića. Počeo je kao mlad da imitira, jeli, kako je to već tada bilo na slavjano-srpskom, pesme Lukijana Mušickog. I vidjet ćete u ranim njegovšim radovima da uglavnom to je ono crkveno-slovenski ili slavjano-srpski, kako god ga zvali. Međutim, vrlo brzo, odmah praktično, posle Vukovog rečnika i uopšte poznanstva sa Vukom Karadžićem, on je prešao na ovaj narodni jezik, koji je vjerojatno njemu i po prirodi stvari bio blizak. Taj, inače, slavjano-srpski je bio jedna vrsta kastinskog jezika. Svi su oni između sebe govorili normalno, ali tako se pisao. Njegoš je prešao i baš zato je Gorski vjenac tako krupno i značajno delo naše književnosti, i ne samo književnosti, nego moglo bi se reći i etike unutar srpskog naroda. Baš zato je to značajno i veliko. Da je napisano na nekom crkveno-slovenskom jeziku, nikoga danas ne bi razumeo. Bio bi trajno izgubljen za naraštaje. I danas, do duše, Gorski vjenac nije lak za poimanje i razumevanje, ali ne zato što je pisan nekim crkveno-slovenskim ili slavjano-srpskim, nego zato što je pisan arhaičnim jezikom. Moderne generacije ne bi znale danas kad uđu u dedovsku kuću, ne bi znale da imenuju 2/3 stvari. Nestao je čitav fond reči, nestali su izrazi, nestalo je svašta. Prosto, srpski jezik danas nije više onaj jezik iz 19. veka. Verovatno bi se i njegu smrzo kad bi slušao danas nas. Ono, smorio sam se, super, i tako dalje. Ne bi prepoznao, tako i mi ne prepoznajemo njegov jezik. Bar mladi ljudi ne prepoznaju njegov jezik. Njegovo najznačajnije delo,
kojega upravo i košta zaborava, ovog hinjenog, nasilnog zaborava, jeste Gorski vjenac. Jeste Gorski vjenac koji je pisan u obliku drame. I doduše ne po pravilima moderne drame, moderne u onom smislu kako je ona bila sredinom 19. veka i početkom 19. veka na zapadu. Ovo je jedna vrlo onako čudnovata drama koja se sastoji praktično, nema činove, nema ništa, ima tri glavna dela, jedan deo je skupština o Svetoj Trojici, skupština crnogorskih glavara gde se odlučuju šta će da rade sa Turcima, pa onda druga skupština u jesen gde se također odlučuju šta će i kako će, i istraga Poturica, odnosno istrebljenje Poturica u Crnoj Gori. Tog istrebljenja, te istrage Poturica, na, prosto treba reći istinu, nikada nije ni bilo. Postoje jedan mali sukob, više jedna, kako bi danas moderno rekli, sa Čekuša, gde su zaista ti Martinović i Luk Borilović zaista sačekali neke Turke, nešto ih tu isprangijali, a tu je možda 4-5 mrtvih bilo, nije to bilo sad nešto neko veliko poklanje, bilo je 4-5. O tome da nije bilo zaista nekog velikog incidenta govori i to što je sam vladika Danilo godinu dana kasnije bio kod Turaka u gostima, tamo negde u Hercegovini. Očigledno mu nisu mnogo zamerili, nije to bila neka velika, neki veliki sukob, ali etos, način razmišljanja, ono što ostaje za potomstvo, to zaista jeste veliko u njegovom delu. Toliko veliko, kažem, da ga košta danas zaborava. Danas u vreme multietičnosti, multikulturalnosti, multi ovoga, multi onoga, multipraktika, mi živimo u vreme kad više pojmovi nisu jasni, kad je brat Mio koje vere bio, i sve u svemu, to nije Njegoševo doba. E sad, kad bismo mogli da prilagodimo Njegoša našem vremenu, pa da izbacimo iz Gorskog vjenca sve ono što nam danas smeta i na što smo danas osjetljivi, pa i nekako da ga čitamo. Ali ako izbacite sve ono što smeta građanskom društvu, što ne bi ostalo od Gorskog vjenca 50 stihova, ne bi ostalo ništa. Često Crnogorci danas stavljaju prigovore, dve vrste prigovora na Njegoša. Jedna je da i on stranac za njih, da je Srbin u Crnoj Gori bio i da ne pripada crnogorskoj kulturi. Drugi prigovor je da jeste bio do duše Crnogorac, ali ga je Sima Milutinović Caralija, njegov vaspitač, indoktrinirao pa ga pretvorio u Srbina. Jedno i drugo su priče za malu decu. Njegoš je preveden do sada, na 39 jezika je preveden Gorski vjenac. Lično sam čitao jedno izdanje na engleskom jeziku. Naravno, Gorski vjenac se ne može prevesti na drugi jezik, to je može, ali izgubi se mnogo u prevodu. Prevedena na 39 jezika, slutim da će 40. jezik biti crnogorski. Da će konačno biti prevedeni na crnogorski jezik, sa srpskog na crnogorski, da će mu baciti š, ž, ne, dva slova, kako god bilo. Ako postoji neko ko je otvoreno srbovao u Crnoj Gori, ko je slika srpstva u Crnoj Gori, to jeste Njegoš. Ja sam brojao koliko puta se reč srpski, odnosno pridev srpski, ponavlja srpski, srpsko i tako da je ponavljao u Gorskom vjencu, stao sam kod 50. Toliko puta se ponavlja Lazar i Miloš se pominju 10 puta. Njegoš potpuno živi za srpstvo. On čak i Crnu Goru zove senkom Srbije. Senkom ove Srbije. Jedan duh, kažem, koji je danas tragičan u svojoj, da kažem, veličanstvenosti. On je veličanstven, ali danas je on osuđen na tiho umiranje. Idemo na jednu muzičku numeru i nastavljamo za nekoliko minuta. Evo nas ponovo u Crvenom horizontu. Dakle, pričali smo o Njegošu, njegovoj zaostavštini i njegovom etosu. Na kraju krajeva 200 godina je od njegovog rođenja, prolazi u tišini. Hajde da zaboravimo da je postojao ikad Njegoš. Neprijatno je ogledalo Njegoš i Gorski vjenac, neprijatno ogledalo za nas. Telefon za vaše uključenje 011 40 55 926. Dakle, pošto je nov telefon, još jednom 011 40 55 926 po redovnoj ceni fiksnog operatera.
ili mobilni 061 60 53 502 po rednoj ceni mobilnog operatera. Posle smrti Njegoševe, knjaz Danilo, njegov naslednik, izvršio Njegoševe amanet i preneo Njegoševe kosti na Lovćen, posmrtne ostatke, 1855. godine. Tu je podignuta jedna kapelica, stara ona kapela, koju su nevreme i gromovi, na kraju krajeva, znate kakva je Lovćen stena prema nebu, rastrošili su tu kapelicu i knjaz Nikola se posle ratnih pobjeda setio da je 1879. godine pritvrdi i osigura gromobranima. Nažalost, u Prvom svetskom ratu generalni guverner Crne Gore von Weber naredio je da se Njegoševe kosti prenesu na Cetinje. 12. augusta 1916. iskopavanje su vršili vojnici. Nešto su odneli, nešto od tih kosti nisu odneli. Jedan vojnik Srbin koji je bio među njima pokupio je kosti Njegoševe što je ostalo. Tako da, eto, to što je ostalo kasnije je smešteno u ovaj novi mauzolej koji je podignut 1974. godine. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Evo, prvi put slušam vašu emisiju, u vožnji sam autom i naišao sam na vašu emisiju i volio bi samo da znam vaše ime i... Ja sam Milan Milenković. Ja sam Milan Milenković i da vidite čuda, nemam nijednog pretka Crnogorca, ali se divim Njegošu. A recite mi vašu profesiju? Ja sam politikolog. Interesantno, u vožnji sam, kažem vam, evo, možda je malo nepristojno što pričam i vozim, ali morao sam da pozovem da ja nisam čuo za vaš radio i nisam... Po govoru bih rekao da ste vi iz Crne Gore. Da, iz Podgorice i baš vozim prema Podgorice i slušam vašu emisiju i samo sam želio da vas pozovem. Hvala vam lepo što ste se javili. Imao mi slušalce iz Crne Gore, jedan baš Dragan iz Podgorice nam se često javlja i već smo i drugari. Da li je vaša emisija na internetu? Na internetu se čuje u celom svetu, na FM-u, boga mi, da, ne staće tamo, ja mislim, za Zlatibora. U redu. Hvala vama što ste se javili, svako dobro, prijatno. Mnoge Njegoševe stvari su se izgubile nepovratno. Tome su doprinosile i promene vlasti, ratovi, širenje crnogorske države, a ponajviše nemar i nesvatanje značaja Njegoševog. Savremenicima je uvek teško da pojme. Zato Njegoš kaže pokoljenja djela sude, što je čije daju svijema. Prosto pokoljenja tek vide nečiju veličinu. Za savremenike, šta vam kažem, i Sveti Sava je svoje braći bio brat, nije njima bio Sveti Sava. Tako mora biti. Nešto je ostalo, njegovo odeće je nestala, oružje je nestalo, pera su nestala, diviti, čibuci, sve je to nestalo negde. Knjige sa njegovim primedbama na marginama godinama su se vukle po cetinskim školama i razvlačio ko je stigo. Od svog nameštaja, od svih slika iz njegovog doba, od ličnih stvari preživjela je jedna fotelja. Jedna jedina fotelja je preživjela. Preživio je nekoliko njegovih portreta, ali zato što nisu bili u njegovom vlasništvu. Čak i njegov bilijar, koji je volao da igra, izgoreo u hotelu na Durmitoru 42. godine. Malo toga je ostalo. Dobar dan. Halo? Dobar dan. Gospodin Milenkoviću? Da? Evo ovde je Božović Borislava. Pošto sam upućena u vezi Njegoša, pa sam htela makar nešto da doprinesem što možda neko još to ne. Vi ste Vasojevka? Ne, ja sam Cetinjanka. Božović, te udato onda? Molim? Jel Božović udato onda? Ne, nego devojačko Božović, a udata Knežević za profesora Knežević. A ja sam mislio su svi Božovići i Vasojići. Znači ima Božovića koji nisu Vasojići. Nisu. Eto. Pa možda su se doselili, moj tata i baba su na Cetinje se oženili, šta ja znam. Aha, ali ja živim 50 godina ovde na Vračaru. Da. Ali nisam menjala dijalekat, znate. E sad vidite šta sam htela da vam pročitam. Recite. Kaže, javljam se povodom sve češćih svojetanja velikoga Njegoša, proslavljenog Srbina iz Crne Gore, oproštajem njegove majke Jovane Tomove rođene Proroković. Na njegovom grobu tekst je objavljen u mnogim glasilima širom sveta, red je da se bar deo te poruke ponovo čuje. Kaže majka, braćo Njeguši, Sokolovi, Crnogorci,
Nije lijepo što činite, što kukate i plačete za vladikom, pa tri tačke. Nisam ja njega rodila, niti za kukanje, niti za plakanje. Već sam ga rodila od dobru imena vašeg i srpskoga, opet tri tačke. Trebaju da plaču majke koje rađaju izdajnike i pogani ljudske, a ne ja. Prosta ti, sine, materinska rana, prosto ti srpsko mlijeko kojim sam te podojila. Slava Bogu koji mi te tako lijepoga darivao i tako lijepog i mladog uzeo. Bar će on, barem će on i mlad i mladog uze. A, izvinite, molim vas, ovako što sam uznemirena. Kaže, barem će on, sine moj i mati, od tebe šta da vidi. Valjda je majka najbolje znala šta je veliki vladika rade bio. Jeste to nekad čuli? Jesam. Jeste, e, kako pa da ne, nije to nepoznata stvar. Ja sam dobar poznavac Njegoša i svega onoga što ide uz Njegoša. Pa vidim, ja pratim ja vas, vi sve i njegove stihove i šta ja znam. Znam na pamet Gorski vjenac. Mada imam jednog prijatelja Đurovića koji je... Mislite onog novinara? Ne, ovo je moj lični prijatelj. On zna Gorski vjenac unazad na pamet. On je toliki poštovalac da krene, ono, bit će svaka puška ubojita, a u ruke Mandušića, Vuka, i ta, unazad može recite Gorski vjenac. On ga je baš savladao, ja nisam tako dobar. Eto, tako. Hvala vam najljepše što ste se javili i vrlo, vrlo lepo javljanje i ovako jedno živo pojašnjenje. Inače, slušajte, pošto sam imala neku povredu ramena, pa isto Miroslav Milenković, ne znam da li ga vi znate, čuveni doktor. Ne. On je mene, pa kaže, kako vi kopčate, gospođa Borislav, on mene, znate. Jednostavno sam upućen u neke stvari, to sam volela biti moja Borisa, generacija koja smo to morali da učimo, znate. Da ste sad u Crnu Goru, muž bi vam rekao, što će ti rame, nećeš pušku nositi. Na grobu će iznići cvijeće za daleko neko pokoljenje. I ja vas pozdravljam i živim i bili. Hvala Borisa, svako dobro vam želim, prijatno, i hvala vam na ovom mudrom uključenju. Zaista ste posvetlili jedan deo te epohe. U današnje dane, u dane našega života, a posebno u neke posljednje dane, na nivou Mitropolije Crnogorsko-Primorske, 19. maj je ustanovljen kao datum praznovanja Njegoša kao svetitelja. Na svojoj prvoj ikoni, koja je dakle pre nekih 5, 6, 7 dana uneta u Cetinski manastir, Njegoš je predstavljen u arhijerejskoj odeždi, a u desnoj ruci drži Lovćensku crkvu Svetog Petra Cetinskog. U levoj svitak sa stihovima iz Luče Mikrokozme. Stihovi na prvoj ikoni Njegoša posvećeni su Vaskresenju Hrista i nalaze se na samom kraju Luče Mikrokozme, jednog od njegovih dela, uz lažnog cara Štjepana Malog i Gorskog vjenca, najznačajnijim njegovim delima. Prema tome, kažem, eto, savremenici nisu osjetili veličinu Njegoša. Kako je vreme prolazilo, njegov istorijski i umetnički značaj se sve više osjećao, da bi tamo negde od vremena Prvog svjetskog rata, pa Boga mi do vremena moje zrelosti, znači za čitavih nekih 80 godina, Njegoš bio centralna figura u našoj književnosti. Ako ne centralna, ova jedna od 3-4 centralne, i posle toga iz čisto nekih banalnih dnevnopolitičkih motiva krenulo je zatamnjavanje Njegoša. Dobar dan. Dobar dan, gospodine Milenkoviću. Dobar dan, Radi. Kako ste? Da kažem dobro. A juče ste najavili sasvim drugačiju temu. Biće i to, nego danas sam dobio bonus poklon 2 sata, pa sam odlučio da to spojim, pošto koleginica Ksenija nije došla danas, i onda sam odlučio da u prva 2 sata ovako bude, u 2 na 3 sata o 25. maju. Ali ovako, što se tiče vladike Rada, svaka čast. A da li je ostavio trenutno dobro pokolenje? Ovo pokolenje koje danas hoda Srbijom, nisam siguran da može se... Ne, nisam siguran, siguran sam da ne može se meri sa svojim precima. Znate šta, ovako, u 70. godina, kad sam krenuo u srednjoj školi, tamo vamo, ovde je bilo dosta Crnogoraca na studiranju u Zrenjaninu. Svi su oni Srbi.
Ja stvarno nisam shvatio onda taj ustav 74. družeći se sa njima, odjedan put su postali Crnogorci. A stvarno nisam znao šta je ustav. Kože, ovo pa mi smo sad dobili naciju. Pa se čudim, pa kako da se odrekne neko srpstva? Rade, postojale su u Crnoj Gori i u 19. veku vrlo jake tendencije. Nije to rođeno sa Ustavom 74. Oni su se podelili na bjelaše i zelenaše 70-80 godina pre tog Ustava. Ja govorim otprilike sa mojim saznanjem, razumete? Mislim, dobro, prihvatam. Mislim, tu istoriju otprilike i znam i ne znam, mislim, to uopšteno. Svaki moj prijatelj koji imam dosta prijatelja, pa ja sam Crnogorac, a srpstvo, ja znam, svi Crnogorci koji su se naseljavali ovde, oni su bili Srbi. A uvek je bila ona uzrečica Vladika Rada Njegoš, pa smo učili u osnovnoj školi, jao, muka mi je da naučim tih 23 strofa, razumete, pa nam odredili... Ej, danas ćeš recitovati taj deo, pa onaj deo, mislim, znao sam ga skoro na pamet, ali sam zaboravio, mislim, ali sam se iznenadio i to sam teo u kontekstu da je rezultat svega toga ta 74. i ustav, razgradnje srpstva. Mislim, ne znam, pošto nije u temi da pričamo o 25. maju i ostalo, sam mislio... Biće malo kasnije, najavit ću tu kasnije, temu pa će moći neću, da se... Neću se javljati, ne bi želeo ostalo, ali me mnogo iznenađuje sva ta događanja što se tiče od Mile Đukanovića, njegovo ono... kad je rekao ne voli šah radi šahovnice i ostalo, koja je to permutacija ličnosti, razumete, od Srbina da dođe do ovoga što imamo danas. Da. Ne znam, ja stvarno ne mogu da razumem, mislim... Šta radimo, mi živimo u vreme permutacije. Pogledajte samo, vrlo ćete retko naći nekoga ko nije napravio 180 stepeni obrt. Da ne govorim samo o našima ovde, pogledajte Jošku Fišera, pogledajte Solanu, oni su bili ultralevičari u mladosti. Da. Pa su završili kao neoliberali. Mislim, ovde nema ko nije, bilo je ovih koji su igrali kozaračko kolo 68. a danas u nevladinim organizacijama. Ovde ne napraviti, baviti se politikom, a ne napraviti 180 stepeni, to je kao smatra se nepristojnim, mislim, to tako ispada. Znate mi, Nekoviću, ipak ja ostajem Nemanjić koji misli. Da, razumem ipak vas. Je to naša istorija, naša zaostavština, jedno sa tih 50 godina što smo ostali, što smo svi teli da budemo Jugosloveni, a ne Srbi. Da, razumem. Da ne pričam u Tito vreme, nije tema, ali kažem, ako se ne držimo Nemanjićkog i našeg presvetog, po meni, Pavla, budimo ljudi, a iako nismo smo Srbi. Ljudi danas. Iako smo Srbi, tada. Dobro, Rade. Ja vas pozdravljam. Hvala i vama. Stvarno, ja sam se spremio za drugu temu 25. maja, ali da, kažem. Biće to, biće nego vremena. Prosto, eto, da ne spajam jednu s drugom, nego posle ćemo raširiti teme. Oprašen. Vama hvala što ste se javili. Prijatno. Inače, pomenuli ste Stefana Nemanju, imaćemo i o njemu jednu emisiju, jer ne verovali i ne, utemeljivač srpske države, čovjek koji je stvorio srpsku državu, ove godine mu je 900 godina od rođenja. Da li biste to znali? Kako ćete to da znate? Muk, tišina. Kako je crna srpska država? Ono što je interesantno, kako nas preci danas kompromituju. To je ono što treba zaustaviti. Mi smo, čini mi se, nedostojni potomci. To je moj lični sud, neću sad da opterećujem druge svojim sudovima, ali moje takav utisak, smo mi nedostojni svojih predaka. Da smo obrukali pretke, a Boga mi, obrukat ćemo i potomke, kako je krenulo. Dobar dan. Dobar dan, ja sam Stojan. E sad mi samo reci da je Njegoš bio strani špijun, pa iskočit ću iz kože, znači. Ne, ja sam... Da je radio za MI6. Ja sam porijeklom isto Petrović, Njegoš, otac. Tako da dođemo kao rođaci, kako bi rekao. Neka stričina. Srpski, piše na srpski zborin, tako je rekao Njegoš. Znači,
Crnogorci su stvorili Vatikan, ovaj od Srba, oni to isto kao Nijemci i Austrijanci. Znači, mi Crnogorci smo isti narod. Samo ovo je politika Vatikana da bi ovaj more uzeli, ovaj Italijani. Znate da u Crnoj Gori ovaj ima lažni Štjepan Mali, to je ovaj Milo Đukanović, uvlačeni stranac koji vodi Crnu Goru u Vatikan. Znači, ovaj, njegov je proglašen svecem, to sam rekao, ovaj, on je napisao stihove, kaže, divlju u pamet, a čud otrovanu, divlji vepar ima, a ne čovjek. Tako znači, je. Znači, on je super um, po tome se vidi, ovaj, veliki Boga mi Stojane, vidi se ko je bio dobar đak, bravo. 1848. on se zalagao u Austro-Ugarskoj da se ban Jelačić proglasi banom kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca i da digne ustanak i da će ga on u tome pomoći da se stvori ova Jugoslavija. Da. Znači bio je za stvaranje Jugoslavije. Znači on je prvi od svih bio za stvaranje Jugoslavije. Znači ovaj da je veliki um. A ovo danas što se dešava, ovo su sve napravili strani špijuni, Tuđman, Mesić i Šeks, to su sve stranci koji su ovaj napravili građanski rat. Milošević i svi ove, sve ove vođe su stranci, tako da zna narod. Mi ta njihova djela ćemo mora da poništimo i da vratimo suverenitet uz pomoć Rusije. I Njegoš je isto rekao da su ovaj Rusi velika braća. I to je istina, ovaj, mi smo isto isti narod slavenski, trebamo se s njima povezati, a ne da idemo sa Germanima koji nam žele zlo. Oni žele sad da nas unište. Stojane, hvala ti, obogatio si emisiju, nema šta se kaže, hvala ti puno. Ovo je kao osvrt sa špijunske strane na delo Petra Petrića, Njegoša, mada ima dosta toga što ti kažeš da je pametno, ne mogu da grešim dušom. Dakle, Gorski vijenac je danas nešto što mislim da bi naša deca trebalo da mnogo više uče i izučavaju nego što su učile neke prethodne generacije. Neke prethodne generacije kojima pripadam ja, još više oni koji su pre mene bili, oni su tu neku vrstu epike i tog etosa srpskog dobijali i bez Njegoša. Prosto živjelo su u takvom društvu. Danas deca nemaju. Malo pomalo se potiskuje sva epika iz udžbenika, ostane jedna, dve pesmice, deca završe škole da ne znaju to. Njegoš se potiskuje. Danas i deci dovoljno nauče desetak stihova, dve, tri fraze iz Gorskog vijenca i to je to. Niko zaista više ne očekuje da se to zna i razume. Ajde, čujemo se. Ne, nije dobro. Dolaze, kažem, eto, i u srpskom narodu dolaze neke nove generacije. Taj ritam generacija, on se smenjuje ciklično. Dođu jedna generacija koja je i sama na epskom nivou, kao što je ona srpska generacija koja je učestvovala u Prvom svjetskom ratu, posle toga dođe jedan pad. Ona sljedeća generacija je sklona hedonizmu, utilitarizmu. Pa onda opet dođe jedna nova generacija koja je spremna da nosi na plećima istoriju. Onda opet, tako se ciklično kreće. Mi smo imali jedno doba u kome je došla jedna utilitarna, posle onih ratova 90. Došla jedna utilitarna generacija koja, onako, hedonizam, use, nase i podase. Međutim, sad već raste jedna nova generacija Srba. Jedna generacija Srba koja je tvrđa, sigurnija u sebe, samosvesnija, sposobnija nego što je bila ona pre nje. Ja sam uveren. I Njegoševi stihovi, jeli kako kaže, zna duša narodi crpka, zna dojiti obiliće, ali onake ka požarske divotnike i plemiće, gle srpkinje sada rađu, blagorodstvom srpstvo diše, bježi grdna sletvo, kletvo sroda, zavjet Srbi ispuniše. Dobar dan. U dvori... A, to je naš stalni slušalac sa svojim krelacijama. No, Gorski vijenac govori o jednoj istorijskoj situaciji, o tome kako se, jeli, zbog raznih privilegija, kako bi Njegoš rekao, istuči se plaho i lakomo one ko se plašio i ko je bio alav na lovu. Na privilegije, na dobra. I sad tu su ljudi iz istih plemena se podelili, jedni prešli u islam, drugi vamo. Danas se to zove pozapadnjačavanje, da moderan islam je pozapadnjačavanje. Srbi su se danas podelili na one
ovaj, u duhu zapadnjake i ove koji su tradicionalisti. Veoma je slična situacija onoj u kojoj Njegoš, o kojoj Njegoš pisao. Naime, Njegoš ne piše o svom dobu, Njegoš piše o vladiki Danilu, svom pretku, s kraja 17. veka i o situaciji u Crnoj Gori u to doba, a ne u njegovo doba. Dobar dan. Evo, slušavate nešto, samo jedan trenutak, pa ćemo se baciti. Dakle, ta pevanja govore o dilemi samo vladike Danila, šta i kako, ipak su to neki bratvenici, srodnici i tako dalje, i sa druge strane potreba da se sačuva noseći narod u Crnoj Gori. Gorski vjenac odiše tom dilemom, koja se na kraju razrešava onako kako kod Srba samo može i da se razreši, dakle bez mnogo politike, nego motku ruke. Nažalost, tako, takav smo narod. Nogu umujemo, sečemo, ono što kaže, merimo milimetrom, proveravamo santimetrom, a sečemo sekirom. Srbi tako životare. Dobar dan. Evo, imamo opet ometanje. Dobro. Njegoš u nekom svom istorijskom ključu, kažem opet za savremenike, kome je bio simpatičan, kome nije bio simpatičan. Recimo, knjaz Miloš se njega naljutio zato što je Njegoš tražio pare za gorski vjenac da ga štampa, i Miloš je dao pare, ali onda je Njegoš tražio još malo da bi ga štampa u zlatotisku. E, Miloš je onda naljutio se i tako, jedno vreme nisu bili u ljubavi. Možda on savremenicima, na kraju kraja živite čovjek i živite među ljudima i ne možete svakom biti ni simpatični, a morate imati neku manu. Ali kad prođu godine i kad prođe sve ovo, svako mora se izmeri gde mu je mesto u srpskoj istoriji. Bez obzira, veliki ljudi naročito, mora da vidi gde je njegovo mesto u istoriji. Hoće li biti ninja ili će biti nešto drugo, prosto tako stvari stoje. E, Njegoš je u celoj toj stvari jedan od dominantnih likova, ne samo naše kulture, nego i istorije. Moderna Crna Gora počiva na njegovim pretpostavkama, na njegovom trudu. Ovi koji su posle dolazili, imali su već postavljen minimum neke državne uprave i države. Ne nešto značajno, ali jedan minimum državne uprave su imali, i na tome su i knez Danilo, odnosno knjaz Danilo, a naročito kralj Nikola, kasnije prvo knez pa kralj, uspeli da postave temelje Crne Gore, da naprave crnogorsku državu. Bez Njegoša, bez njegovog dela, to bi teško bilo moguće. Tako da, njegova istorijska uloga nije beznačajna. Zato kažem da se pojavljaju, retki su ljudi koji se pojavljaju u obe istorije, u istoriji kulture i u stvarnoj istoriji. Takvih nema mnogo kod nas. Naravno, primat one stvarne istorije nad istorijom kulture je nesumnjiv. Šta bi se promenilo u srpskom narodu? Šta bi se, da se nikad nije rodio Tesla? Ne bi se desilo ništa. Istorija bi bila potpuno ista. Ali da se nije rodio Miloš Obrenović ili da se nije rodio Karađorđe, drugačija bi bila istorija. Zato ova istorija ima prednost nad istorijom kulture. Međutim, stvarna istorija ne može da se odvija mimo istorije kulture. Jer ona kultura tvori ljude, stvara ljude koji na svojim leđima iznose istoriju. Hoćemo li dare neku pjesmicu? Ajde. Evo nas ponovo u Crvenom horizontu. U prvom satu smo, dakle, razgovarali o Petru Petroviću Njegošu, 200 godina od njegovog rođenja, skrivena godišnjica. Umeđu vremenu smo primili dosta poruka. Mićo, bravo za muziku i temu, Raša iz Novog Sada. Hvala, Rašo. Osjetio sam tu obavezu, s obzirom da će srpski mediji dostojanstveno prečutati ovih 200 godina, mada posle ove emisije možda i neće, ali do sad su bro lepo im išlo, fino su čutali. Telefon za vaše uključenje od juče 011 40 55 926, po redovnoj ceni fiksnog operatera, ili poruke na F1662 po ceni 120 dinara, ušte uključeni PDV. Naravno, dolazi u obzir mobilni telefon 061 605 3502, po redovnoj ceni mobilnog operatera. Juče je bio praznik Sveti Ćiril i Metodije, slava Udruženja Ćirilica, sa malim zakašljenjem. Slavarima i svima koji vole svoje pismo, srećna slava, pozdrav Miće iz Niša. Mićo, mi to juče, Boga mi, obeleži smo. Koliko smo umili i znali. Pionirki i pioniri, omladinki i omladinci, svim onima koji se sećaju boljih dana, srećan dan mladosti, Lida Leskovac. Lido, i to će biti tema naše emisije,
tokom dana. Imamo li koga? Dobar dan. Halo? Halo? Dobar dan. Dobar dan, želim. Slobodan je ovdje, moje poštovanje. Dobar dan, Slobodane, dobrodošli. Evo, ja bih samo nešto malo o Njegošu, pošto baš me je dirnula tema. Ja sam jedan od onih mlađih slušalaca ovog radija, ali iskreno ženu istoriju znam solidno i baš s jedne strane mi je drago što se toliko to što se toliko krije Njeguš, krije se njegova veličina, krije se ono što je on postao, što je postao i što će uvijek biti. Da li bio Srbin, Crnogorac, sve, svi smo mi jedna te ista braća pravoslavna, taj deo razdvajanja me nikad nije ni zanimao. Ali mi je drago što se toliko krije, zato što zna, Srbija se već to napadala. A kad bi se u Njegušu znalo sada sve, ja mislim da bi rat izbio vrlo, vrlo brz. Jer on bi mogao srce svakog Srbina da probudi i da zapali, ja mislim, za sat vremena, ako ne i brže od toga. Boga mi, drugačiji su preci bili, drugačiji smo mi. Da budem iskren, evo, opet kažem, ja sam mlađi, ali eto, služio sam Bogu hvala tu vojsku i bio sam dole na Kosovo i Metohiji. I mnogo sam svojih saboraca upoznao, nažalost, i kažem, sve Bože, kad bi počeo neki rat, kad bi nešto počelo, onda bi vidjela Srbija šta ima. Ipak ova Srbija ima časnu Mađariju. Jedino što se vidi šta ima, to je preko televizije ovaj, da izvinete, ova gamat koja se stalno ponavlja preko televizije i preko radija. A nije to Srbija. Nije to Srbija specifično zato što ima jednog takvog Njeguša i takve svoje pretke. Najveći ponos koji postoji, da budem iskren, onako, uopšte ne pretjerujući, čitajući sva njegova dela, slušajući o njemu od mojih starijih, ja ne vjerujem da u našem okruženju iko ima nekog takvog, da kažemo bliže narodu, pri narodu, da ima ih nekog takvog da se javi, baš bi volio da čujem da li ima. Nema, zato se toliko i krije, zato toliko, oni ne bi volio da čuju o njemu. Nekada je, Slobodane, ono što je stvarnost bilo pred očima svakome. Danas mediji drugačije. Danas su mediji posrednici između ljudi i stvarnosti. I nekada to nije moglo, jel da, u tradicionalnoj zajednici. Šta vi seljaku pričate šta je stvarnost? On mora da uzme danas motiku u ruke i to je to. A danas postoji čitav jedan međučlan, znači mediji. Sad vam on objašnjava, jel tako, da živite u Disneylandu, a vi otvorite frižider, ono unutra, pa šta je to od pre tri dana? Mislim, ne, tako. Ali ima tu još jedna zanimljiva situacija, koliko je taj čovjek veliki. Ja bih baš volio da ovaj narod zna koliko je veliki, da jedan narod, tipa Crnogoraca, crnogorski narod, od koga je više od polovine u Beogradu, je toliko veliki, toliko se za njega zna, zahvaljujući Njegošu. Pa možda zamislite koliko je, koja je to veličina. I vi znate zašto se Crnogorac nikad ne vraća u Crnogoru iz Beograda? Pa kaže, ne može da ostaje rodbinu. Tako to ide. Ima istinu, ali sada kažem, znači mi treba da smo ponosni, zato što su Crnogorci naša braća. Vi treba da smo ponosni i tekako. To je jako ponosit narod. I dve trećine tog naroda je pravo srpski pravoslavni narod. I drago mi je što ih dosta. Tako više što i radim kod nekih od njih, ali dobro, Bože moj. Slobodane, kao... Kako bi rekao, ne postoji na Balkanu, pa ni Srbi nisu monolita narod. Ne postoje homogeni narodi. I Crnogorci su i dan danas uglavnom podeljeni po plemenima. To nije više vidljivo kao što je nekada bilo vidljivo, ali kad dođe dan izbora, jeli, onda se vidi da su oni plemenski pocepani. Da. Herceg Novi, tamo Vala Đukanović neće dobiti pa da vlada još 200 godina. Kod Vasojevića opet druga priča, jel tako, i kod njih teško. Podeljeni su i dalje plemenski. To je za njih, nažalost, karakteristično. Tako da kad se govori o crnogorskoj naciji ili srpskoj naciji u Crnoj Gori, svuda vladaju ozbiljne podele. Ozbiljne podele vladaju i mislim da su te podele duboke, kao što su duboke i ovde kod nas. Pa zato se kaže, ne daj Bože da se Srbi slože. Opet kažem, oko čega stoje slažu? Oko čega stoje ona četiri krsta? Ona četiri slova je krsta. Kad se Srbi jednom budu složili, da će Bog, mada to je teško istina, onda će se vidjeti veličina ovog naroda. Iako je mali, ali da vidim neki narod koji će biti gnjetavan više od 150 godina konstantno, iz godine u godinu, a da i dalje postoji. Ja isto mislim da bi neki senzibilniji narod bi davno propao.
E, zato kažem, ovaj narod i dalje zna ko je Njeguš. Da ne zna, ne bi bilo ovakvog radije, ne bi bilo vas. Bogu hvala na vama, ja vas puno pozdravljam i svako vam dobro želim. Hvala, Slobodane, prijatno, svako dobro. Da, podeljeni smo i, pa i Gorski venac odiše tim dvema stvarima. E, jedna je podela unutar Crnogoraca, podela koja je pukla po verskoj osnovi između Crnogoraca muslimana i pravoslavnih Crnogoraca. Naravno, tu je plemenska podela, stalno se pominju plemena u Gorskom vencu, i s druge strane, kult predaka. Stalan poziv na pretke, stalan poziv na, na tradiciju i na sve to. Ono što danas treba nas izbije iz glave Srbima danas, to je kult predaka. Svi naši preci su bili govedari, opančari, nepismeni, nisu poznavali čari demokratije i građanskog društva i tako, mi smo jeli, saznali sve. U odnosu na nas, naši preci su obični konji, ništa dakle nisu znali, mi smo pokupili svu pamet ovog sveta. Jedino što ovo što danas imamo je doneseno na njihove grbači, na grbači naših predaka. Ovo malo slobode i zemlje što još imamo, to su nam oni stvorili. Mi sami nismo pitanje da smo u stanju sačuvamo ono što su nam oni ostavili, kamoli da nešto veće napravimo. Naše jedino pouzdanje je ova nova generacija Srba. Ova generacija Srba koja danas ima 10, 15, 20 godina. To je ona nova generacija Srba na kojoj se može temeljiti neki optimizam. Sve ovo drugo je luk i voda. Dobar dan. Alo. Da, izvolite. Dobar dan, Dragan Kusjerić. Zdravo, Dragane. Pre svega moram da se zahvalim što ste stavili ovu temu o Njegošu povodom 200 godina njegovog rođenja. Jer ne verujem da će mnogi mediji kod nas o tome danas govoriti, i govori se o drugom 25. maju. Pričat ću ja i o tome. Prosto, eto, da, i to je. Ali, ja se javljam vama zato što ste vi to pokrenuli. Da vam kažem, ja sam učesnik jednog izvođenja dela koji se zove Gorski vjenac. To hoću da, možda ne znate to. Bio je kod nas kompozitor i profesor na akademiji Nikola Hercigonja, a direktor opere je bio dr. Oskar Danon, dakle Jevrej. On je stavio na repertoar, to je bio oratorijum muzički, učestvovao je hor, orkestar, solisti, vladiku je pevao Miroslav Čangalović. Šta hoću da kažem, da je jedan Jevrejin stavio delo Gorski vjenac, oratoriju muzički, na scenu. Ne znam zašto Beogradska opera na 200 godina rođenja Njegoša to nije obnovila, jer ne verujem da je zagubljena partitura i notni materijal prilikom rekonstrukcije zgrade, ali to bi bilo zaista dobro da se uradi. Osim toga, još jedna velika nepravda, po mom mišljenju, je napravljena Njegošu. Oskrnavljena je njegova želja da bude sahranjena na vrhu Lovčana, skromna u maloj kapelici. Oni su srušili to, skratili vrh Lovčana i napravili tamo neki mauzolej koji ne liči uopšte na Njegoša i tako dalje. A u svakom slučaju, Milane, morao sam ponovo da se javim zato što zaista, evo, Fokus preko vas pokazuje koliko vredi, jer zaista o Njegoš zaslužuje da se o njemu govori, čita, piše i tako dalje. Stvarno se izvinjavam što sam možda malo dosadan, ali ste me oduševili sa ovom temom. Hvala, Dragane. E, prijatno. Pa dobro, mi smo mislili da je ovo zaista važna tema. Ne bavimo se često ni kulturom, ni istorijom, ali Njegoš jeste jedna od važnih ličnosti naše istorije. On se ne može zaobići, ne može se preskočiti. Možemo mi nekog drugorazrednog ili trećerazrednog da lobujemo pogledom. Njegoš je krupna pojava i svaka čast onima koji mogu da ga ne vide ove godine. Svaka čast, on doduše to više govori o takvima koji ga preskaču nego onima koji ga vide. Tako stvari prosto stoje. Dakle, vreme Njegoševo nije mnogo različito od našeg vremena. Pogotovo nije ono vreme iz Gorskog venca koje je još 150 godina
pre Njegoša, vreme vladike Danila, je veoma slično ovom vremenu u kojem mi živimo. Postoji ta jedna naivna ljudska pretpostavka da je progres glavna slika istorije, znači samo se ide napred, hoda se napred i nema problema, je li sve je uspon. To uopšte nije tačno. Svi problemi, sve okolnosti su vrsno zadate. Uvek su iste stvari na tapetu. Menja se vreme, menja se sklop nekih stvari, ali uvek su iste stvari na tapetu. Uvek je, se ponavljaju. Nema sad nešto novo da izmisli neko vreme nečega što pre toga nije bilo. To su gluposti, to se neće desiti. Uvek postoje iste stvari. I ona podela Crne Gore na Crnogorce, muslimanske veroispovesti i pravoslavne ispovesti se prenosi i danas, kažem, samo se zove drugačije. Danas je srpstvo podeljeno na tradicionaliste i moderniste, ili zovite ih zapadnjače, ne Srbe. Uvek ista priča. Priča uvek ista, samo što, eto, duh i ukus epohe čine svoje. Tako da mi imamo utisak da smo danas, eto, ovo se prvi put dešava u našoj istoriji, to su najobičnije gluposti, nema ničeg što se dešava prvi put. Dobar dan. Nema nikog, dobro. Tako da, ajde pročitamo jednu poruku koju smo dobili od našeg slušalca Vojvodića. Za moje školske drugare bilo je malo neobično da pohađam veronauku, a učestvujem u kvizovima o narodnim herojima, ali ajde, u više predratnih Jugoslavija 25. maj ne mora biti i mrak. Beograd jeste grad ujedinitelj, ali ni marš ne spava. Ne znam. Neko je dobio more, a neko Savsko jezero. No, ne bih voleo da neko u senci smišlja revolucija, a i da se kriju završni računi. Nekom je drag Tito, a nekom istina draža. Ali dugujemo mladima srdačan pozdrav Nikola Vojvodić. Evo i pesmica. Gde god da si, Azem vlasi. Nosio si Titu štafetu, pa si Azeme okrenuo petu. Živela zdrava hrana i delo Njegoša za slavu nevladinih organizacija. Pa ja mislim nevladine organizacije kad bi mogle sada iskopaju Njegoša i ga spale, uradili bi to, ali sad šta rade, ne mogu baš odmah. Imamo li koga dare? Dobar dan. Poštovanje, Milane, Dejan je pored telefona. Zdravo, Dejane. Pa prelepa emisija, stvarno, i kad malo pre reče ono to čovjek da se naježi, kako rečiti ono, onda bio Njegoš, pa tu Miloš Obrenović, pa tu malo pre njih Dositej, pa tu beše i Vuk Karadžić, ta generacija. Ma tu ti je i Karađorđe i Miloš i Napoleon, to je jedno ovako burno doba u evropskoj istoriji. Da, pa mnogo ne, velikana. Da, ali vidiš, posle koliko, 200 godina, ti ljudi, dan danas pričamo o njima. Hoćemo li pričati o Đeliću za 200 godina? Pa ne, ozbiljno mislim. O kome? Pa recimo Boži Đeliću, hoćemo li pričati. Neće ni unuci njegovi pričati o njemu, ma pusti bre, to su beznačajne ličnosti. Ali vidiš, odme išlo nekad, posle toga neka druga generacija, s recimo Milanom Obrenovićem koji je upisao te oficire u tu školu koji su iznali te balkanske ratove. Kako taj da ne, to je njegov oficirski kor, a nije oficirski kor Aleksandra Karađorđevića. Pa nije, naravno da nije, ma kak je, on je došao na gotovo čovjek, mislim. Upravo tako. Dobro, ali kažem, on je samo to predvodio dalje, pa ta generacija političara pre toga sa Garašaninom, pa Nikolom Pašićem i tako dalje, tako dalje. Kakvi su to umni ljudi bili. I u pravu se tek može se naći od ovi klinici što imaju 10 godina kad dođu da mogu naš... E sad, znaš, tu postavljaš pitanje da li je taj Apis sad živ ili ne znam, Crni Đorđe, da li bi izvršili ovakvu privatizaciju u Srbiji? Drugačije od se brsti kad je kurija gleda. Aha. Da znaš i sam da je tako. Pa ne, zaista, mislim, naše. I što kaže čovek, eto, ti ljudi se rode i budu u to pravo vreme i što je po meni tu naš najveći problem, bre, ovi sa što su misle da su veći od njih, znaš, a nisu u stanju da zadrže ni deseti deo šta su oni stvorili. A slušaj, ti znaš da ovde svako misli da bi mogo da bude i pilot Boeinga i šta god hoćeš, Srbiji. Pa ne znam, ali naš ono rezultati posle toga su bitni, znaš. Ne, rezultati se opisuju budućnošću. Aha. To je razlika, onaj pravi državnik poput Miloša Obrenovića ili koga god hoćeš, Njegoša, knjaza Nikole, nije važno, baš o njima danas pričamo. Oni su tvorili sadašnjost za ono pokoljenje sa kojim su oni živeli. A političari, posebno moderni političari, oni tvore budućnost. Znaš, zato što je neproverljiva. U budućnosti ja mogu da bude Rudolf Valentino, šta me briga, danas ne mogu ovde. Pa, to je to. Znam, znaš, što ti kažeš, ono, stariji smo momci, pa
ovako ovom politikom budućnost, Boga mi, ne znam, ono... Neka sam... budućnost će doći, ali ne tako šarena kao što ne, se opisa. Ne, se tako, to, pa ne, pa naravno, znaš, to sigurno. Ali ove, što se tiče tog Gorskog venca, što kaže, ja sam eto tih 80-ih godina, to je bila ta neka početak neke moje srednje škole i tako dalje, znaš. Ma to ne je bilo šanse da ti ne znaš Gorski venac. Kako ka... kaže Njegoš, kaže, treba služiti česti i imenu. Da, da. To se učilo zaista i taj, ta njegova dela i ta Lučma Mikrokozma i taj Montenegro, Montenegrist, kako beše i tako. Znači, to zaista, nešto smo morali da čitamo, ajde, morali smo da čitamo, ali smo čitali sa zadovoljstvom, znaš. I onda su bile rasprave posle toga, pa onda su bile te literarne sekcije, ne znam da li se sećaš toga. Ma gde se ne sećam, pa ja sam stario tebe. Ja sam stariji od tebe, ja sam prošao više nego ti u tom pogledu. Pa kažem, zaista, mislim, znaš, a ovi danas, zamisli sad uđeš ovaj u neku srednju školu i da pitaš je li neko pročitao srpsku trilogiju? Od Jakovljevića, recimo. Jeste sigurno. Pa, na... Ma de, pa zezno se. De, nije na internetu ovaj. Nema internet izdanje, da. I nema ono izdanje, digest. Nema video igra, znaš. Nema digest, ono skraćeno izdanje, kao, da, znaš. I onim tako... reči, kako, i tako mi odo smo super na krv i to, znaš. Da, bilo je super, ovo, bilo je super na krvu. Pa nas morila vrućina i ovo, da. Plaže i to. Da. Što ja su dobri noćni pitam, izlaci i tako. To. Ja samo, se pitam nekad, da, kako su ovi klinci smoreni u 11 prepodne? To mi nije jasno, kad prestignuo se smore? pa ja ne znam, su oni budni u 11? Ujutru. Ako se probudi već je smoren, znaš, ustaje iz kreveta smoren, to ti kažem. Ja očekujem to 12, pola 1, 2, znaš. Ma ne, njemu se smrklo u podner, već gotovo, klonuo duhom, klonuo telom. To... Da, samo još nešto. Reci, ne naravno, više, naravno, ovaj, naravno. Ja mislim da ovi ti naši moderni i tako dalje, to, ko se zaista odriče te naše svetle istorije i ko zaista ne zna da, i ko pokušava u stvari da to stavi tamo negde i da to zaboravi, da se duboko vara i da neće uspeti u tome. Ma, zaista, naravno. Da, to nema šanse da izvedu i tako dalje. I te nevladine organizacije, te žene u plavom, crnom, šarenom i tako dalje, ma nema šanse ovaj da to ovaj narod zaboravi. To nikom nikad nije uspelo. Nema, tako, naravno da neće. Pazi, uvek postoji ta tendencija da se vrši pritisak, znaš. Ali ne možeš, što kaže isto Njegoš, čud lisičija ne treba kurjaku. Tako je. Ne možeš ti da prilagodiš, ne možeš ti Srbe da napraviš mlitaverima. Ono, budu mlitavi, možeš pritisneš jednu generaciju, ali negde mora da probije. Jednu generaciju, vidiš ovako, onako, da, tako je, da, ali to za duži vremenski period, to nema šanse. Znaš, mislim, jel, nekad je taj Vajfert i taj kapetan Miša i taj Kolarac, šta su bili, ali nešto su ostali ovi, ako misle tako, to nema šanse da izvedu na taj način. Eto toliko, Milane, i pokoljenja pozdrav. Dela sude što je čije daju svijema, na Borise Vukašina, opšta grmijana tema, je tako? Tako. Kao što kaže Njegoš. Pa svako mora vidjeti da će se upiše da. Na ovu ili na onu stranu. Da. Ako mu je opšte važno. Hvala ti, Dejane, svako dobro, prijetno. Jeste. Kaže, današnji Crnogorci, pogotovo oni koji orgijaju po Beogradu i na ovom sadu, su prava slika Crne Gore i jako mi je drago što su se ocepili. Samo da se što... da ih se što vrati dole. Umesto današnje emisije od 25. maju prikladnije je bilo posvetiti emisiju ispraćaju zemljih ostataka kraljevske porodice Karađorđević. Pozdrav iz uništenog Novog Sada. Na užas monarhista, drugi deo emisije na konsternaciju monarhista, drugi deo emisije će biti posvećen 25. maju, a ne porodici Karađorđevića. Naravno, može i ovako i onako, nekom bi to bio važan događaj, slaže se, sreća je dala ili nesreća da ja vodim ovo, a ne neko drugi, ko zna, možda se sve i promeni. Dobar dan. Dobar dan, Miško iz Čačka, ovde pozdrav. Zdravo, Miško, živi bio, sinko, gde si? Evo, nije loše. Počeo da vidim ovo, ova tema mi je zanimljiva, vezana za prećutkivanje Njegoša u medijima i, i tako. Evo, citirao bi nešto njegovo, pa onda otprilike sam u toga da vidimo što se prećutkuje i kome to ne odgovara. Njegoš kaže, ono, manji potok u veći uvire, pri uvire u svoje ime gubi, jeste, a na morski brijeg obojica je. Taj morski brijeg je izgleda Evropska unija i njen sistem vrednosti gdje Njegoš nekako ne može da se uklopi. Znači, da ovi tarabići mogu da se uklopi otprilike za svaka vlast, nekako proročanstvo oni imaju za nju, ovdje kod Njegoša to baš i ne može da ide tako. Koji je njegov sistem vrednosti? To je kosovski zavet.
on pominje Obilića, pominje Karađorđa. Karađorđe mu je, Karađorđe je oslobodilac, jel da, onaj Kosovskog zavjeta. On je, jel da, posveta prah oca Srbije u uvodu u Gorski vijenac. Tako je. Obiliću, ko ti ne zavidi. Što je Obilić, zašto je Obilić toliko za njega? Zato što je po meni dosledan. Ne po meni, mislim da je ključna stvar celog junaštva doslednost. Zato što za razliku od Brankovića, pogano koljeno, tako bi se služio to čestvu. Tako je. On je klevetnik, on jedno priča, a drugo radi. Kada imamo Gorski vijenac i tako poimanje stvari, onda vrlo lako može da se oceni u bilo kojoj epohi ko je vjera, ko je nevjera. E sad, što se tiče uopšte kakav je on čovjek, zašto se ne uklapa, što vi kažete, nije politički korektan. Negdje sam čitao da li Sveti Nikolaj Velimirović daje jednu stvar, da je Njegoš imao na Lovćenu onda kod njegove, ispred njegove kapele, imao okolo kao ogradu od turskih glava nabijenih na kolac, na kolje. I onda je on šutirao one, kaže, što su one već isušene, one stare, on to šutira nizbrdo dole, a donose mu se svaki dan nove. I kaže, Sveti Nikola odgovarao na pitanja koje mu su mu te iskježene glave postavljale. Neki Britanac je, kaže, dolazio tamo, kaže, nije mogao taj užas da gleda, dok je to njemu bilo ono normalna svakodnevnica. Zamislite danas, ovdje danas vladike neke govorim kako su, ne znam, nosile pušku, što ja znam, ima i sečene turske glave. Vladike? Na koji? Ne, vladike, ti sad kad bi to pokazao ovim beogradskim purgerima, pola bi ih unese spalo. Ne bi ni zemlja dočekala u svesti, one svestili bi se na visini od metara, ono. Ma smešno, pa mi živimo... Evo, otprilike, apropo toga, na primjer, imate ovo moderne vegetarijanstvo, jel tako? Sada kaže Njegoš u Luči, Mirko Krozma, on kaže, Pitagorejci, Epikure, zli tirjani, duše besamrtne. Pa, inače, Pitagorejci, oni su bili vegetarijanci, jeli samo one klali šargarepu i to, da. Jeste, oni su znali za holesterol još davno pre pre sadašnje medicine, a eto vidite Njegoš, iako je čovjek bio vladika, te verovatno je češće poštio, inače i ovu Luču Mihokozume napisao za vreme Vaskršnjeg posta. Hvala, ja znaš kako mislim, ako jedeš ko zec, onda i misliš ko zec, to je moje tako razmišljenje. Kod nas kažu u Čačku, da se ne šalaje, kaže da je kupus dobar zec, ima 100 kila, jer. I jeste, otprilike taj vegetarijanstvo i sve živo, on kaže, zli tirjani duše besamrtne, vi ste ljudsko ime unizili i zvanije pred Bogom čovjeka, jednače ga s beslovešnošću, što se i danas radi sa svakom svetinjom, i u skotsko ga seleći mrtvilo. Znate, i danas isto životinjama vode više računa nego ljudima, to sve je verovatno povezano. A znamo da je i Pitagora i Epikur i cijela uopšte grčka, helenska kultura, osnov renesanse i humanizma još od tamo 13. 14. 15. veka dan danas. Da li je realan ili nije realan, da li je nebeska zemaljska Srbija. U Gorskom vijencu izuzetno realan, u Luči Mihokozmi ide nad Luča Mihokozma, on se tu baci u filozofiju. Gorski vijenac je naturalističko delo. Tako je. I to ne pripada uopšte našoj romantici, onom dobu u kome je Njegoš živeo, to pripada jedno potpuno naturalističko delo. Život onakav kakav jeste. Može da ti se sviđa i da ti se ne sviđa, ali on je tu takav kakav jeste. Tako je. I tu je veličina Gorskog vijenca odnosno na druge stvari. Tako je, sa svim prednostima i manama. On realno priznaje, kao i sadašnji, ona sto drsti, kaže, sveti ovaj tiraninu, a kamoli duši blagorodno, jel da? Da, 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 da. Ali ima još jedan deo gde kaže, al tirijanstvu stati nogom zavrat, to je ljudska dužnost najsvetija, to niko da pomene. Znate, mi samo treba se saginjemo, ali ovu drugu nastavak, sve ide nekako dopola, znate, kako se kome šta sviđa. I zato on ne može da se uklopi u sadašnji oblik. Znate, to je ona kao teorija o drugom obrazu, isto i to se izvrće, kao i sve živo, kao što se i Njegoš izvrće, i to se izvrće. Što se tiče doslednosti, na koje vjera, koje ne vjera danas, kao kaže on, ljudi trpe, a žene nariču, da. Nema posla u plaha glavara. Kakvi su sad, ja ne znam.
samo eto navodim ovako pa nek, ja šta? Nek slušalci. Zamisli ovo kad bi čule ove stihove, recimo udri za krst, za obraz junački, kogo čuje, kogod paše svijetlo oružje, kogo čuje srce u prsima, hulitelj imena Hristova da krstimo vodom ili krvlju. Šta sad misliš, da li bi Sonja Lih pojela gorski vjenac? Da no, oči... Ili u krv će nam vjere zaprevati. Biće bolja koja ne potone, da je ono. Mislim, to je... Zamisli to danas. Ma kak. Zato se on ne uklapa. Nije multikult. Nije kao kaže, tolerantan. Znate, kao hrišćanstvo to je tolerantan. Pa, gospod je rekao, ljubi bližnjeg svoj. Nije rekao, toleriši bližnjeg svoj. Znači, ne mogu da ljubim. Razume, drugo je tolerancija, drugo je ljubav prema, pa čak i prema nekom ko greši. Tako da mnogo je ovdje opasna stvar, to je što vi kažete bilo i u njegovo doba, jel da, potruči se, pa jel da, odza rice na ravnome cetini, ostade krstao se i prsta, to je ista situacija i danas, što vi kažete ciklično se po, samo što je razlika, onda su imali Karađorđa, imali smo Miloša, imali smo i Brankovića, naravno, imali smo i Miloša, imali smo i sve te ljude, ne znam da li danas imamo, ne znam, vidjet ćemo. Kako da neki novi srpski Miloš ili Karađorđe već hodaju Srbijom? To sam potpuno siguran. Neće to biti za godinu i za dve, da se razumemo. Prosto, na svim ljudskim tvorevinama, na svakom dobu, počiva to prokletstvo da ne može da umre dok ne živi svoje posljednje konsekvence. Mora da se i živi, ne može da se preseče. Kao što demokratija mora umreti, jer je istorijska tvorevina i kao sve istorijske tvorevine mora umreti, ona duše već preminula uveliko, samo nema niko da je održi 40 dana, razumeš, ono, ali ona je već gotova. Tako i ovo naše doba mora umreti sa svojim idolima i istinite. Neki novi Miloš, neki novi Karađorđe već hoda Srbijom, to je neki klinac koji danas ima 10 ili 15 godina i to ti je to. Kako da ne, jel oni ima ono u jednom delu, što se tiče, da, to je, on čak nego spominje ili i Miloša i Karade, on kaže ono, onaj jedan deo kad kaže dade Srbu stalne grudi, misli čelične grudi, u njim laska srca budi, znači kad dođe vrijeme za to, a opet druga strana kaže postadoše lafi ratarima. E, to znači, je to. Znači smiriše se. Kad šta treba raditi, to je veliko pitanje, to niko živi. Kad gorski vjenac odiše tom cikličnošću. Znaš, ono opisuje jednu generaciju Crnogoraca, ono počinuni rđana oružje, sakrile se vile u peštere, bojahu se sunca i mjeseca, aj sad, jel tako nekako beše? Da. Bješku muška prsa ohladnjila i u njima umrla sloboda i tako dalje, ali uskrsnulo je opet. Da, opet je uskrsnulo. Što kaže, a heroje ka požarske... Divotnike i plemiće, gle, Srpkinje sada rađu. Da. To je, ne, tako će biti, ja sam u tom istorijskom smislu sam optimista. Ne na rok od 2-3 godine, nego generalno preživeće ovaj narod. Stoji on tu 1500 godina na Moravi. Što kaže, kad bude došlo vrijeme, što vi kažete, da se sad rodio Tesla, bio bi neki banderaš tamo, monter, znate. Verovatno bi... Ono doba nije, tako da sigurno čeka se vrijeme. Oni razni ovdje misle su gospodari vremena. Njegoš bi pisao Kajrone za televiziju sad. Da. Pisao bi Kajrone, ono, kupujte ovdje i onda, razumeš me. Kolumne, da. Kolumne i objašnjava bi koja su krilca bolja za uloške i ovo, morao bi tu neku reklamu da radi. Mislim, tako je vrijeme u kojem mi živimo. Čuvali su ga i onda i danas imate ono da je kao umro sifilisa, pa i da je umro sifilisa, šta ima veze, to što imao neke simpatije, mlad čovjek bio 2.06, visok, znate kako to u plemićkim porodicama, još tamo, ovaj, ne znam, Sveti Nikolaj navodi, kaže, nekoliko simpatija, on tako kaže, naravno, vjerojatno ne sme da kaže deo, ali nije to ništa, pa znate kako pravoslavlje je široka religija, pravoslavlje je, nismo mi, što kaže, ono, da imamo konjske cvike, znate, i to je ono, kao zapadni svijet, da bude ono, totalno u vinklu. Ovdje vidite po parkovima, ovdje oni stave stazu, a ono izbetoniranu, a ono vidite, oni puteljci, znaš, neće narod ide na geoć, ide pravo kako mu je lakše. To je to. E, to je to. Miško, e, to hvala to. Ti lepo što si se javio, korisna priča, živite. Lepa priča, hvala ti, vidim da si poznavalac. To odlikuje Njegoša, jedan naturalizam, jedan hrabar odnos prema stvarnosti. On nema potrebu da prevari život, da se zavara. Ima dilema u Gorskom vencu, vladika Danilo je stalno u nekoj dilemi i tako dalje, ali život se ne može prevariti. Mi danas živimo u vreme kad mislimo da možemo izbeći svaki bol, svaku neprijatnost, ono do duše. Može se izbeći tako što ćete pojesti sopstvenu supstancu i budućnost.
može da se izbegne. Ako prebacite ceh na neku decu i unuke. E sad, naši preci nisu bili takvi. Oni su sebi tovarili na leđa da bi deci olakšali. Mi danas tovarimo deci i mislimo da smo mnogo pametno postupili. Šta da se radi? Kažem, eto, u takvo vreme živimo, proći će i to. Proći će i ova smutna vremena, što bi rekli Rusi. Doći će neko novo pogoljenje, doći će nešto što će drugačije vrednovati stvari. Tu ne može nikakvo namoravanje ne pomaže. Ne može se zavarati, ne može se prevariti istorija, ne može se pogurati. Nama se čini nekada bismo baš voleli da se sad sve promeni i da ovde ne znam šta bude. Istorija kad hoće da bude velika, život jednog naroda kad hoće da bude veliki, on je tvrd. Što se više penjete na vrhove istorije, to je veća hladnoća gore. To ljudi ne razumeju. Bez žrtve, bez muke, ne može se napraviti istorija. Sad iz fotelje sedimo ovako i da pravimo istoriju, od toga nema ništa. Tako se istorija ne pravi. Naši preci su drugačije tvorili istoriju. Nisu ustajali u podne. Nisu ustajali u podne. Čak ni privrednu istoriju. Da zanemarimo stvarnu istoriju, čak ni privrednu istoriju ne možete napraviti ako ustajete u podne. Iz nas su nestale radne navike, iz nas je nestao onaj osjećaj da istorija mora se odradi, da ne može se deći, što kaže, ne može se carstvo zadobiti na divanu sve duvan pušeći. Tako bilo i bić. Mi bismo sad hteli da apstraktno popravljamo sve. Tu je Njegoš veliki i tu je njegovo doba veliko, nema apstraktne popravke. Nema apstraktne popravke. Ne može se ležati i menjati svet. To je nemoguće. Tako da, opet kažem, doći će neko ko će to da izmeni. Doći će drugačija shvatanja. Mi danas živimo u građanskom društvu. Evropa je danas građanska u najvećem mogućem stepenu. Ja mislim kad bi Njegoš ili neki njegov savremenik danas prošetao kroz Amsterdam ili kroz Brisel, da bi na 50. metru pao u nesvest. Ne bi mogao da veruje kako ljudi žive. Njima je već i Venecija onog doba bila ludilo. A ona je u odnosu na modern zapad malo dete. Baš u Gorskom vencu imate kad se Serdar Draško vraća iz Mletaka, pa kad opisuje kako tamo izgleda, to je pogled jedne zdrave, mlade nacije na jedan kasni, dekadentni svet. 200 godina kasnije, posle Njegoša, mi se divimo dekadenciji. Mi je imitiramo, nemamo uopšte distancu prema njoj. Nemamo distancu, nego ono, baš divimo se dekadenciji i svemu tome. To je ovako, vrlo neobično. Koliko su oni naši preci Brđani imali jedan zdrav odnos prema tome kao mamanime, daleko ga bilo i to, toliko mi danas trčimo ka dekadenciji, sviđa nam se to, nekako mislimo smo moderniji, da smo savremeniji, nas je sramota, nas je da budemo potomci opančara, više bi volio da budemo potomci Devija Kroketa ili ne znam ja koga. Tako to ide. Dobar dan. Alo? Pomaže Bog. Bog ti pomogu. Ljubiša Đurović ovde. Da, poznajem. Poreklom, po očevoj strani okolina Danilovgrada, iz roda Đurovića, pa po majčinoj, poreklom iz okoline Skadra Beričana, ili Belčana, kako to se kraće kaže. Vidiš, tema prava u pravo vreme. Ja se neću mnogo fokusirati na Njegošu, mada sam znao Gorski venac, na pamet sad samo delove. Malo me godina proizvodnje kolje poremetila, ali ću govoriti o onome što je prva slušateljka rekla. Ne može, nije mogla Njegoša da rodi svaka žena, nego samo ona majka i onakva kakva se pokazala na grobu njegovu. Samo prava majka pravog sina možda rodi, mlekom zadoji. Nažalost, ima jedna druga izreka koju su Tarabići izrekli, a to je, kaže,
Srpkinje će lijegat nečastivim, krdno će djecu izrađati i nigdje Srbina biti neće za duga vremena. To malo nešto poznat. Kako da ne? Pa dok se te Srpkinje jednom ne opamete i nesklone od nečastivih i budu legale sa pravim Srbima, prave će Srbe izroditi. Naša istorija tragična ne traje od kosovskog boja i ne znam od čega. Traje ona odavno. Onog momenta kada su se odrekli svog jedinog boga Peruna, pogazili njegove simbole, prešli u hrišćanstvo koje se već bilo podelilo, zavadilo, i oni se među sobom zavadiše. Pa posle dođe islam, pa se opet podeliše i opet zavadiše. I ta zavada nas je koštala gorke istorije, mnogi kažu slavne, ja kažem tragične, a plodove tragične naše istorije i zablude danas uživamo svi. Hteo to neko da prizna ili ne. Da li će se Crnogorci, današnji i pređašnji, što kaže, menjaju veru za večeru kako im kad šta odgovara, mada nemoj da grešimo dušu. To je većina srpska i srpskim jezikom zbore. Ne samo da ih zaboravimo i ponizimo. Oni su pravi borci. Kao i oni što su ostali na Kosovu i Metohiji i pokušavaju da opstanu i da srpstvo tamo opstane. Nemojmo mešati dnevnu politiku i istorijsku. Moramo opstati. Moramo ostati. Moramo se u svoju pamet vratiti. Moramo se ponovo ujediniti. Laž je ono, kaže, ne daj Bože da se Srbi slože, to su nam podmetnuli. Daj Bože da se Srbi slože. O Bože i umnože. I u svoju pamet vrate kako bi opstali i ostali, inače nam spasa nema. Živio ti meni. Živio i ti meni. Svako dobro, prijatno. E, kaže, poruka, zašto je sabor Srpske pravoslavne crkve povukao iz procedure proglašenja Njegoša za sveca? 2004. povučeno iz procedure proglašenje Svete Fruške Gore, nije se dalo. Prvo je bilo Sveto Kosovo, pa posle Njegoš i Fruška Gora, a Njegoše u veličinu niko ne može osporiti. No kod Boga ne može niko preko reda u potpisu Teodora. Potpuno je sve jedno. Neka mi niko ne zameri. Pogotovo neću danas da tovarim ništa na crkvu kad vidim da je srpski mediji dirigovano i složno torpeduju. Slutim da se iza toga nešto valja i neću ja da dodajem na to. Imam grdne primedbe, ali ovo što se radi sa Srpskom pravoslavnom crkvom ovog trenutka je neverovatno. Ovako čudovišan napad, združeni napad na crkvu nikad nisam video. No, drugo je nešto u pitanju. Hoće li neko biti svetac ili ne? Znate, kult uspostavlja narod. A to da li će mu se nacrtao reo oko glave, da li će crkva to dozvoli ili neće, to je najmanje važno. Narod odabira svoje kulture. Kome će se moliti, u koga će verovati. Ne vredi, nasilno se kult uspostaviti ne može. To je tako. E, što se Fruške Gore tiče, jeste, ona sveta, pa i da je ne proglasi Srpska pravoslavna crkva, i dalje će tamo biti koliko 16-17 srpskih manastira, neće biti manje sveta zato što nije proglašeno. Nemojte nikada brkati te stvari, formalno proglašenje ovoga ili onoga i stvarno osjećanje kod ljudi. To je tako i doviđenja. Vi imate grdne svece koji su jeli proglašeni od strane Srpske pravoslavne crkve, ali šta vredi, nikom nisu slava. Nikome nisu slava. To je tako. Džabe se proglašavaju ako nisu proosećani od strane naroda. I obrnuto, imaćete uvek one koji nisu proglašeni za svece ili su mnogo kasnije proglašeni za svece zato što im je narod već uspostavio kult. Pa crkva nije imala kuda. Ako kult Njegošu zaživi, biće potpuno sve jedno da li će crkva to formalno proglasiti, odnosno formalizovati, ili neće. Nisam siguran
da postoji taj kult u onom verskom smislu. Postoji kult Njegoša na epskom nivou, ali ne na verskom nivou. Nisam siguran da će to tako da se odvije, ali ko to može znati? Ko to može znati? Kako kaže Mustaj Kadija u Gorskom vjencu kad se obraća Crnogorcima, koji tad još ne znaju, Crnogorci misle su Srbi, pa kaže: malo ljudstvo, što si zaslepilo, ne poznaješ čistog raja slasti, a boriš se s Bogom i ljudima. Bez nadanja živiš i umireš, krstu služiš, a Milošem živiš. Srbi, kako onda tako danas? Oni zaslepljeni ne vide pravog raja slasti, neće ni danas da vide evropskog raja slasti, neki Srbi hoće. I, Bože moj, uvek su neki hteli, jeli? Neki su hteli da se potuče, neki su hteli da se ponemče, neki su hteli da se pohrvate, šta radite, uvek neko hoće. Ali globalno srpski narod nešto neće da tog raja slasti oseti, mogu da ga mole mediji, mogu da ga mole političari, šta da radi, neće. Tu se ne može ništa, tako prosto stvari stoje. Dakle, 200 godina posle Njegoševog rođenja, sa njih više ni Crnogorci ne znaju šta će, ne mogu da izađu na kraj. S jedne strane, dobro bi im došlo se zakite Njegošem, značajna je ličnost, mislim da oni u istoriji značajno nemaju, a opet sa druge strane, previše im je Srbin. I sad u tom nekom ni tamo muče se, šta će, nije im ni jednostavno pošteno reći. Hteli bi da zasnuju državnost na porodici Petrović, a za čudo divno, u porodici Petrović Crnogoraca nema. Istina, oni uvek mogu se izvade da su im Srbi bili vladari, pa da je to razlog njihove vekovne zaostalosti, da su sami sebi, kako danas Milo Đukano, i danas su procvetali, a ranije se mučili. A s druge strane, nama su ovde mnogi Crnogorci prodefilovali. Mada, i kad se kaže kako je kralj Aleksandar, jeli, unuk knjaza Nikole, i knjaz Nikola nije Crnogorac, i on je Srbin iz Bosne. Samo neko daleko koleno, ali svejedno Srbin iz Bosne, kao i cela dinastija Petrovića. U suštini, oni su samo tu protačali kroz Crnogoru, ali nisu uspeli da postanu Crnogorci. Nije lako ni postati nešto što pre toga nisi bio. Dare, hoćemo li jednu... Da, telefon 011 40 55 926, po redovnoj ceni fiksnog operatera, ili mobilni telefon 061 605 3502, po redovnoj ceni mobilnog operatera. Naravno i poruke F16 62, po ceni od 120 dinara, u što je uključeni PDV. Sve u svemu, danas kad gledate Gorski jedanac, on ima tu, kažem, konstrukcionu manu da je previše srpski i previše naturalistički. To ga čini neupotrebljivim u naše vreme. Čini ga neupotrebljivim u naše vreme to što je previše srpski samo po sebi. Srpski duhovi danas ne smiju se raspaljuju, moraju se gase. Ne sme mnogo da se srbuje. Polako ispadaju jedan po jedan iz čitanki, na kraju će ispasti svi. U našim čitankama će biti samo Perlbaki i ne znam jako... Čak i ovi iz 19. veka zapadni pisci neće biti dobri, morat će ovi moderni da se ubacuju. S druge strane, naturalizam Njegošev direktno govori protiv samoobmane i protiv obmane. Znači, pogledati život u oči onako kakav jeste. To je ono što srpski narod danas nije u stanju. Uopšte nije u stanju. On hoće da prevari stvarnost verom, nadom, bajanjem. Činjenice ovog sveta, kakve god da su, one stoje gole i neme, one ne mogu da se prevare. Sa njima se može boriti, ali se one ne mogu zavarati. Time što ste zažmurili, niste oterali fantoma koji stoji ispred vas. Nema ništa od toga, znači mora se pogledati hrabro, pa kako padne. To je Njegoševa poruka. To je Njegoševa poruka. To je ono zbog čega Njegoš mora nestati i iz naše literature i iz našeg sećanja. Ne iz našeg pojedinačnog. Ja, vi, možda neko drugi, možda moj tonski snimatelj neće to izbaciti iz svoje duše i svoje pameti. Ali organizovan u smislu obrazovnog sistema to će morati izbaciti. To je moja procena i evo živili pa videli, za 2-3 godine Njegoša neće biti u čitankama. Neće biti još mnogih velikana u čitankama, jer nažalost
naša književnost cela je podignuta na ljudima koji su bili dosledne patriote i naturalisti. Pogledajte Andrića, pogledajte Njegoša, pogledajte Crnjanskog, koga god hoćete. Već danas pisci iz Drugog svjetskog rata nisu dovoljno dobri jer nisu dovoljno pacifisti. Da biste danas sedeli u srpskoj čitanci, morate da budete a. pacifista, b. demokrata, treće mora biti građanin, jel tako, i mora biti politički korektan, bez jezika. To znači nema književnosti, nema ničega. To je mlako, to znači samo ako pišete mlake stvari. Naravno, ako ste neki pisac druge Srbije, bit će vam dozvoljeno pornografsko pisanje, ali to je plafon onoga što će se dozvoliti. Dobar dan. Dobar dan, Srđan, pored telefona. Što reče sagovornik pre ovoga, prava tema u pravo vreme. Njegoš, ono, kad god mi je bilo teško, Gorski venac sam pročito i vratim se u neku normalu, kad je teško u životu, problemi, šta ja znam, i spojim u oba automobila, ima mini izdanje Gorskog vjenca, nažalost, odrekli smo ga se, kako mi, kako Srbi u Crnoj Gori, tako i Srbi u Srbiji, nigde ga ne spominjemo, nije politički aktualan zbog tema koje je govorio i na način koje je govorio u ono vreme, kao da i sad. Da, da. Mnogoći su ga se odrekli jer nije odgovarao zbog politike i ja sam bio u to vreme u Crnoj Gori kad su se ocepljivali, to je strašno ta razmišljaja, mada to je manji deo naroda crnogorskog, sve to propaganda i ko zna šta je tako. Ne treba generalizovati, ali odrekli su i oni, a on je govorio za sebe da je najveći Srbin. Kako tako, kaže, ono, Sučin će mu izaći pred Miloša i pred druge srpske Sučin vitezove. Sučin će pred Miloša i sve naše srpske vitezove koji žive dok je sunce grije. Tako je. Kad čovjek sluša te tekstove, srce zaigra u čovjeku i... U nekom čovjeku koji ima srce, ko nema, ne zaigra. I emocije... Nema hardver. I ti porazi i sve što smo doživjeli... Joj, izvinite, malo sam ovaj... Uvatila emocija. Emotivno, i to... Znači, čovjeku srce zaigra, nisam neki junak, bio sam na ratištu i borio sam se. Ali mislim da mi cijelo svet mogu da pokonam kako smo izgubili sve ovo, ne znam šta se desilo sa Srbijom, sa nama, ne znam. Kad čujem te pesme Zaigrati srce, imali smo junake, ima ih i dan danas. I ona žena što je na početku razgovora čitala, njoj su suze krenule, meni u kolima sam. Strašno, ne znam šta se s nama dešava, da li postoji neka sila da se vratimo na neki kolosek, da se vratimo korenima, da se vratimo junaštvu i svemu što nas je krasilo kroz vekove i kroz sve. Da li je moguće da su svi izdajnici na vlasti, da li je moguće da niko ne zna istoriju, ne, moguće... Nije u tome vic, to je ovako jedno posmatranje, znate, kad gledate izdaja i sve te stvari, to je jedno posmatranje pežurativno, mi živimo u takvo vreme. Ne pravdam ja nikoga. Mi živimo u takvo vreme, mi živimo u mala vremena, u beznačajna vremena živimo. Beznačajna vremena i ljudi su beznačajni, za ne znam neki... Pa ne može sad, upravo tako, mi živimo u mala, beznačajna vremena. Ovo su vremena koja za 200-300 godina naši potomci će preskakati pogledom kad budu učili istoriju. Neće vidjeti ništa ovdje. Preskočit će se, kao što mi ne znamo šta se dešavalo između 1600. i 1700. recimo kod nas. Šta nas briga, mrak je bio. Imate od Ive Andrića, ima jedno životno delo od Stemića, o despotu Đurđu Brankoviću, evo i Brankovića stalno pominjamo kao izdajnika, a on nije bio izdajnik i on je jedini je nastavio da ratuje s Turcima, na kraju je u tamnici 392. je utamničen i ko zna na kakvim mukama su ga Turci umorili. Kad su svi prihvatili njihovo vazalstvo i to je pogrešno, ne treba to spominjati. Njegov sin Đuraš Branković je jedan od najvećih srpskih vladara, ko poznaje malo istoriju, tako. Jedan od najvećih i u svakom slučaju jedan tragičan srpski vladar. Tragičan, najtragičniji srpski vladar. Sposoban u teško vreme, eto. I borba za taj opstanak srpske države, za još jedan dan života, za sve to despot Stefan Lazarević i on što su napravili naši političari, treba na njih da se ugledaju. Mene je Vučić razočarao jako kad je rekao Miloševo vreme. Miloš je prolazio pored srpskih žrtava koji su nabijeni na kolje. On je pustio, kad je izbio drugi srpski ustanak, Darbanac uđu u neka nepokorena sela u dogovoru s Turcima, pa pobili ko zna koliko ljudi, gledao je srpske leševe, zato mu se i seme zatrulo. Tako da njega ne volim da spominjem, a on je srpsku državu napravio zahvaljujući Karađorđu, a ne svojom diplomatijom. Jer Bukureštanski ugovor iz 812. je garantovao Srbima autonomiju, ali se nije poštovao
jer su Rusi ratovali i Turci onda se nisu obazirali na taj ugovor, kao i rezolucija 1244, pa je 1832. ili ne znam koje godine, e onda su se pozvali na taj ugovor koji je faktički Rusija u dogovoru s Karađorđem i s Turcima napravila i sve isto istorija izvrće i šta ja znam. Karađorđe osniva srpske države, a ne Miloš Obrenović. Kako god. Zato mu je seme i zatrto. Hvala vam lepo što ste se javili. Svako dobro, želim i prijatno, lepo je nositi Igorski vjenac sa sobom. To je stvarno ovako lep moment. Nažalost, kažem, eto, polako se gubi. Uvek je bilo, kad čitate, kažem, Gorski Venac, evo još jedno istorijsko poređenje. Selim Vezir kad preti Crnogorcima, ne liči li vam to na ono kako preti Evropska unija? Uvek su ista pitanja, uvek postoji neko veliki ko vam zagorčava život. Uvek postoji neko veliki ko ima aspiracije, ko hoće da zgnjavi. Tako je, to je biologija, to je džungla. To što mi želimo da verujemo u međunarodni pravni poredak, što sede glave prizivaju međunarodni pravni poredak i tako dalje, to je čisto ono jedna zabluda. Svet je uvek bio i biće džungla. Ko koga dolati? Da li to hoćemo da vidimo, da li nećemo da vidimo, to je naš problem. To je naš problem. Selim Vezir preti Crnogorcima, direktno preti. Ali da vidite čuda, ovi nesavitljivi. Postoje dva moguća odgovora. Tako jeste, što kaže tvrdi orah, voćka čudnovata, ne slomi ga, zube polomi. Naši preci su imali običaj da se okrenu, da vide od čega beže. Mi bežimo onako, čini mi se, često bežimo bez ikakve potrebe, savijamo se, što kaže Andrić, pre dodira. Ne treba niko da nas dodirne da bismo se savili. U očekivanju dodira mi se već savijamo. Takvo je naše vreme. Ne treba osuđivati nikoga. Ne treba osuđivati nikoga. Vremena rađaju ljude. Vremena rađaju ljude. A ne ljudi vremena. Idemo na jednu kratku pauzu, sa vama smo ponovo za nekoliko minuta.